Pozdrav svima koji nas kao što vidite igramo Minecraft. Stavljamo Minecraft. Da, Minecraft, znači malo prezgledanje, bili smo išli na neki village. I what? Mislim... What? Ok, kao što vidite idemo ovo uzeti. Vidimo šta je ovo. Ovo je jedna repa. 19, a on je zec. Da, htio sam da kažem, uzorom za džabi jednu šotga repu. Ti šta želiš? 16, au. Čekaj nas tu. Treba mi ugalj. Boglju! Tu. Ne, gluper da. Glupost. Treba mi... A ti mi trebaš. Da, koliko čekaj, da vidimo možda imam nešto što ti želiš. Ne, nemam ništa. Mrzim te, ja ti koča latam. Ne mogu verovati koliko su ovi bezobrazni. Znači, ne mogu verovat. I what? I gle konj, evo ga on je naš konj. U stvari jedan naš konj. U stvari nije naš, ne znam čije. I sad idemo za novom lokacijom. Ićemo za novu... Ej ti, jer znaš neku ravnicu ti tu? Gde to? Znam, Srbija, samo ide tamo. Samo ide... Znači, ti misliš da idem tamo? No, Srbija, ide tamo. Okej, idemo da ga poslušamo. Ovdje treba nam onda... Ajde ću pobacamo neke stvari. Ti nam ne trebaš, ti... Okej, ne treba nam još... To... I gledaj 64 jabuka. Da, sad... Konju, čekaj nas ovdje. Sam ja da craftam nešto. Idemo craftamo to. Aj stavit ću još ovaj jednostik tu. Idemo to. Stvar, čekaj konče. Konj, čekaj me tu. Ne, nemoj ići u vodu. Nemoj ići. Budalo. Budalo, nemoj ići u vodu. Pa šta? Slušaj mene. Slušaj me. Sram te bilo, ne slušaj svog šefa. Neću ja slušat. Ako neš me slušat, ja ću napravim ovo. Tako. I ići ću sam tamo. Ok, slušat ću. Samo da idem s tobom. Ovdje na ovaj putić. Jednočno ne mogu sam da prelazim put. Ne znam da se upravljam. Znači, ček. Znači, mi vas ne upravljamo. Vi se sami upravljate. No gdje? Kako može toliko glasno se drat? Ja ti im kažem. Čuti, Edward. I da, smislili smo novo ime za konja. Edward. Edwarde. Idemo sad. Nije tamo lava. Krave. Neš je upast tamo. Nećeš ti da se zapališ. Beži. Već putujemo satima i nigdje ništa nismo naišli. Samo na ovaj jedan kej.
Čekaj da vidim da mi je mirno. Idemo na lako. Beže! Beže! Sam nastavit begat. Evo ih King. A sorry ljudi, pa mi telefon slučajno. Opcije. Moram zašto mirno da pokupim King. Evo stavljamo. Evo ga mirno. Sam da uzmem svoj X. Hoću da pravim X. Idemo sad ovak. Idem stikove. Da, nemam stikove. Idemo idemo od vata. Idemo onda vata. U stvari, ja iskreno ljudi nisam znao da konji mogu pričati u Minecraftu. Op. Ja, čekaj, imamo začas. Što sam kliknuo? Što sam kliknuo F? Idemo. I imamo ih još konja. I mislim da ćemo ovdje da napravimo kuću. Da, ovdje ćemo. I to bi bilo to za ovu epizodu. Vidimo se vrlo uskoro i pa pa. Da, posjetite moju Facebook stranicu. Znači, Vuk Stojanović sam upisao na Facebook stranici. I još dajte like, subscribe ako vam se svidio ovaj video. Da, dajte like, subscribe ako vam se svidio ovaj video. I to je bilo to za ovaj epizodu. Vidimo se vrlo uskoro i čao!